بود چک رو یا چک رو میدیدم. Treba nam donijeti dijek, svakako. Pa ajmo, lupati, treba nam donijeti. Piše nam kod doktora. Nismo mi krivi što ne donosi. Do nekog je gore, razumiješ? Ne gore, tamo. Ti istrošena. Pa bajka ti je sa mnom. Mislim, jedan crni stup. Svadba. Auto. Izlazak napolje. More, selo moje, bazen za jebancija, život, sve svojim tokom. Pa sredimo se kod mene tamo, po našoj želji. Napravimo ko u stranim filmu, to ću ja sve finansirati. Ovo je svakom pozapsi, aj joj. Pa i da smo napolju bili bi isto. Jebika. Bićeš kad krene ljepše vrijeme. Zajebavamo se ti još, ti ćeš biti najzgodnija tamo na bazenu kad se skiniš. Ma svi da bulje u dupe i to. Moram ja do tad skinti, a posle rođendana kreće. Zbog sebe, ne zbog ovog što smo ti večeras najstrašnije ponižavali. I što su slušali? Da sam ti pušila kurac. Kad si ti rekla da ne mogu? Ne, posle toga sam ti ja rekla. Nemoj ti da okrećeš. Evo ja se kunim u zdravlje svoje porodice i u svoje zdravlje. Da si ti mi prva rekla da smršam. Tačno. A ti si rekla što tebe ne smeta? Zbog kurca. Ne, posle sam ti ja rekla. Ne, posle sam mi rekla da mi smrdi. Ja znam redosno značko. Tako da, sa mnom nema. Ja te bi ponižavao, ništa nisam. Jes. Ne. Da sam te pušila. Ne. Ja nisam, meni suze nisu bile i govorio da sam nekog volio i to. Zato napisao to sa znakličkom. Samo kanal te jedno drugo. Ti manje jer ništa ne radiš. Konkretno, ali s ovim si izgubila 100.000 ljudi koji su te voljeli. Miljana, sve se vidi na TV-u, ti misliš što ne stižu pitanja i to da se ne vidi kad tako pričaš. Odmah te ljudi gledaju kao psihopata, kao njega. Što sam rekao da sam ga volela? Ma to kao kroz, kao volela sam, kakao. A mene zvala svaki dan. Tu. Ma ne, idemo zajedno, pa ja nisam bebica, draga Miljana. Šta je ti? Što? Ja sam Zola jebute, sunce. Ma ićemo jebote. Pa hoćemo. Što nisi pa? Ha, nisam ja on jebote. Čuji, idna rol kapio. Pa šta je tebi? Za tebe zvrlo. Ma kakvi? Možemo ti ići za nas dvoje. Ako ja kažem. Neće. Ha, ićemo zajedno.